Apoteka Pirot inače posluje na teritoriji tri naše opštine, znači Pirot, Babušnica i Dimitrovgrad. Što se tiče broja zaposlenih, mi imamo trenutno 52 na neodređeno, inače nam je dozvoljeno 53 od strane ministarstva, znači to je naš maksimalni broj. Mi imamo jedan manje, ali zato imamo ljude na određeno, upravo zbog organizacije, što vi kažete, kako bi organizovali naš posao. Od ovog broja imamo 24 farmaceuta, 20 su na neodređeno, 4 određeno. Imamo 21 farmaceutskog tehničara, 9 administrativnih radnika i 5 pomoćnih. Smatram da je to dobar sklop, da tako kažem, kadrova. Naravno, akcenat je nama, zato što su nosioci posla zdravstveni radnici, da naravno u najvećem broju budu zdravstveni radnici, da što manje bude administracija. Inače, samo zanimanje je farmaceut, ali mislim diplomirani farmaceut je jako traženo, tako da danas je na tržištu rada, je to deficitarno zanimanje. Mislim da još uvek jeste, mada uz otvaranje sve većeg broja apoteka, mislim da svako tu nalazi naravno svoje radno mesto. Koliko će to još biti aktivno, vidjet ćemo, vreme će pokazati. Koliko apoteka ima u našem gradu? Što se tiče apoteke Pirot, imamo 10 apoteka i 3, da kažem, apotekarskih stanica, jedinica koje postoju po selima u okviru svojih ogranaka u gradu. I upravo kada govorimo o tome, dakle, da ste težili da budete raspoređeni onako kako smatrate da to treba da bude, da ovaj koji budu dostupni ljudima, da li ste uspeli da, recimo, eto, u ovoj godini svoju osnovnu funkciju izvršite, a to je da snabdevenost bude uvek na nivou kako to očekuju građani? Mislim da jesmo. Mi poslujemo, pogotovo u državne apoteke, u zaista teškim okolnostima, sa mnogim problemima. Ja ne mogu da ne sakrijem zadovoljstvo, da sakrijem, stvari, zadovoljstvo da smo mi uspeli ovu godinu da privedemo uspešno kraju. Nismo imali nekih problema, u stvari gotovo nikakvih problema oko snabdevenosti lekovima. Lekovi su zaista bili dostupni, kažem, u sve poteškoće sa kojima se susreću državne apoteke u poslovanju. Tako da smatram da smo zaista priveli još jednu godinu uspešno, manje ili više.